Kume, poslaću ti video, znaš šta mi radi ovaj momentalno ptica? Šta? Nisam te čuo. Poslaću ti video, znaš šta radi naša ptica momentalno? Ne znam. Pa vidit ćeš, jede krmenadlu iz tanjira. Glođe kosku. Glođe kosku. Znači, nevjerovatno. Sad ti počinjem video, umrećeš u smeku. Dosta, ne trebaš šta snimila si i šta sad. A malo prije bilo sva naježen. Sad će male da bi... Otpusti.